Ja mislim, a, da skratim. Ante, bio još je svoj. Šta je vidio, što za? I on je jednu vašu, što dobio. Ante će biti kuća u jednoj kući. Ante će biti, ide na dve kuće. U te dve kuće, u svake kuće. Ili je biti čovjek. Pa neće niko pametiti. Ja uliku se. Ajde, dođi. Ja si ubio jednu. Ne sjednemo kraj kamermana, ova ne smije miško metiti. Ako mislim da će biti kuća. Ne, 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 Popravni sjed. Pa ubača Ne, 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 ne,
Ajmo, Fičo! Nemo, Iko! Nemo! Ajde! Ima
Ajde, pucaj. Čuja provacija. Ne, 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 ne,
Слышишь? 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 Ajmo da ga lini. Pokuti! Dobro, pa, ima rečno. Sad vam ne da. Dobro. Ajde! Dobro. Dobro. I onaj stoji tamo. Rašu slobodno. Kad se ti se zagrizao sa divom.
stari, ljubi je bar. A nisu kura stari, ovaj ima puno ljubi. Gdje si jedna?
pozivaš. Pa što ne uđe? Nije. Da. Ne, nekako ni sve. Sirimo, Dominik, sirimo, Dominik!
stoji neko buže. Ja viš da nije nešto drugo razdobno. Ajde, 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 ode u kuruzi. Ali u zadnji najljepše je odigra kad igra na prvu. Da, jedan, dva, puno... predaje. A čije oni počnu mudrovati? Viš koliko moraš trčat? Idi, idi, vidi. Bravo, bravo. Prva županica. Dobro je. Nema Isusa da mi bude. Bolje nekde je pet puca moj, kužiš? Tvoj se ustručao, nije on na tebe, on je na mrtvo. Da je na tebe ruko imao s tebi. Znala ići tebe. A? Koliko je? Jedan uvod? U zadnje dvije. Koliko je? Zadnje dvije. U jednu deset pomada. Deset? Osam, devet, deset. A čekamo drugo kolena. Da, da. Pa i su ovi dali. Ma nisam došli. Koji je naš broj osam? Koji je to došli? Idi, idi, idi! Ko je njemu uključio da stavamo krivu? Baš sam sad vidio dva potjeca. Veš koliko se potrošio, e? Uji, prvi si ti toma rekao. Osam. Nisam ja njih puno gledao ove kod nas, djeci. Nije imali matoš. Ne, nisam vidio, ne gledam kod nas. Uzmaš šut sunce, ti to se umio. Ne znam što je njegov, nekako je jedan.
Da dida u dalek godine. Da dida u dida zvonu. Tižo, bravo. Bravo. Ja sam ovdje. A riješi se lopte! Pa znam, ali vidim da će to udariti. Sad ti treba na 15 komada ste dali da te označi. Prvo ovaj mu opsaj, to mora znati. Daj mir. Mali skut. Šta je sad? Šta vam širo zapisati? Opsaj je bilo, ovo je opsaj. Vođa je stao novi, vidi. Skuvat će se s njim. Ajde, ajde, povrat. Pošto ste se ne zabijali, sad ovo. Ovim dođu na pacijenta. Prije 2 godine. Pa da. Prije 2 godine. Kad imaš izlaz, jedan izredni. Mali ovaj nije došao, Kolić. Ne, on danas ima 3. Aaa. Stani, to nam moja župa, Manić. Ne. Kraljevci, a kad je kod njih? Kraljevci su dole. Tepo da i Terezi. Da, baš. To ljudi misle, znaš. A za ovo ovako nije spira. Vidim da vam zapinje za telefonsku govornicu. Okolo, idi Vito, idi Vito! To ti je koordinacija. Dobro, hajde, budi sam. Uđi. Dobro, dobro je. Ne može trčati. Ovo sam zakucao, bez da zvara. Ovo je bilo, ali ja sam rekao. Čije je ovaj zajec? Čekaj, on ide prvo u Županijsku. Kako je njega prvo u Županijsku? Ja ne znam. Tako je! Ali svi ovaj gledaju na televiziju. Ajmo, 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 ajmo. Neće nikada ustao. Evo te nas još svi poviš tenka. Šta kažeš? Da. Ne smiju pomoći u vanjskom, kakav vanjsko ti mi ne prošli. Šta ćemo? Šta ćemo? Šta ćemo? Mene je najzguro bolje. Šta ćemo? Druga! Još ide okolo!
Ranović nije možda i pravi neki. I kada je dobro glavom, nema šanse. Bravo! Ovo što ne moram biti dijelom desetom kovicom. Što? Od sad pa zrug. On te zvijao. Ivane, se uznoju tu. Da, vidio sam. Ja sam jutro, da sam prvo ovo. Ne, dobro je, sad još ove nisu ugrijale. Pa treća liga, evo je. Moguće, da. Bravo! Bravo, bravo, bravo. Došao nego zabio gol.
Šta je su? Da. Mari, jeste li dobro ono zadnju utakmicu? Da. Znači onaj visok i normalan. Ne, on ne visok. Ne, on je dobar, onaj što je igrao, onaj drugi. I on je Marko ušao u komet i vidio sliku i povremeno je rekao makni ga, međutim ne. I oni zvali da se promijeni, ali nije. Ali trener je mislio da se to nije. Jel on uopće ne znam da se posjeti na igra? Dobro, dobro. Koja im je kazna? On ima doživotnu kaznu. Da. On je ono gdje bio i Darmofil. Pa suci oni. Offside. Akcija offside. Pusti ga, se izborio. Tako da, ne znam, tu smo dobili 3 boda. Ali glupo je zbog djece. I kreće se. Je, što je švrca, djece? A baš. Pa znam, gdje malo. Pa ne to gleda, što se ne mogu igrati. To je treća liga, tu će biti sazna, pa to može do 3000 kuna. Daš su vica. Bravo, bravo, dobro, dobro, dobro. E, ovo je mali, bio bi mogu biti ovo čeo. Gdje je moj Mata? Ozmijem. Matej, šta radiš ti? Gleda, ovo je kaj brani. Jel on više neće da brani? Ajde, ajde mi. Ovo je tjedan neće. Ja što mogu biti? Mi veliki je. Njega tista da se sjetiš prije 2 godine nije znao ko odnođe da će sam je ok, baš onda dođe će i ide totalno drugače. Da, mogu to sad znači. Super, stvarno. Mi smo sad... Ajoj, evo, to lepo. Ovo je lijepo. Kad je vjetra služena, odak ne može pucati. Zatrpa. Da. Izgleda da je mama rekla ovo da... Neko ovdje uće. Ili će jes čorbe, ne bude li... Prvi grabi u kući, ja. Jedu. Ja sad sam režem, dok ja dođem dole. Da, da, da. Sam to kako. Idi Vukoja na prvu, idi Vukoja! Bravo, idi još! Vukoja, ajmo Vukoja! Jajaj! Evo mu ste govorili koji će ti. Trojca smo da pogledaj. Odmah šalji sliku u Norvešku. Tata vidi. Da krune pošalje. Da krune pošalje. Radi. Gdje struga tam, jel? Podivio je, predsjednik. Vukoja, e! Ne mogu povatati. Zeo! Zeo! O, a gdje ti? Ovo je Bosanac. Došao dit, nije. Nije. Ja Bosanac, ja ne. Nisme idu. Da, samo da. Kak je on rekao, čeri, tati veće kazne niste mogli. Da sam imao tleću, udala bi se za Srbina. E, snima se. E, sravo, neka. Što si sravo, brate? Tako, samo loptu gledaj. Stani, stani! Još dve. Pa dobro, gdje je malo, ne znam. Vani, igraš kolic, tako je. Već slaže, ja.
Čemo vidi da mu puše malo već i za uši već to druga pjesma. Zlupali se kod njima počeo. Naš je prokovan. Bravo.